miris pozorišta i nežan dodir materijala među prstima. Lanene košulje i šarene pregače kao dodir nasleđa. Pletivo od konca, svile i čipke i niti karaktera likova. I tu smo. Rađanje kostima za još jednu viziju, još jedno čitanje teksta i pozorišnu magiju. To je predan vez kostimografa za scenu u svim bojama života. Vez Milanke Berberović. U početku sam tako mislio da je dominantna osobina Milanke Berberović da ne pristaje ni na što što joj se ne sviđa. A to sviđa je vrlo komplikovano i vrlo bazirano i na nekim estetskim normama i nekim moralnim normama i nekim, naravno, umetničkim postulatima. Radosnica, poezija, učitelj. Ne učiteljica, učitelj. Milanka Berberović je po meni izuzetan profesor, bila izuzetan profesor, sada je emeritus još uvek, znači vrlo posvećena, brižna, talentovana i vredna. I sjajan umetnik. Uzbudljiva, neverovatna, veliko dete i veliki umetnik. I Šapca gde je rođena ponela je miris dunja sa ormara iz male kuće u senci Save. Veliki slikarski dar i donekle dilemu da li da studira slikarstvo ili kostim. Za početak akademskog života držala je indeks arhitektonskog fakulteta. Ubrzo zatim i fakulteta primenjenih umetnosti, a svoje umetničko profesionalno putovanje započela je u savremenom pozorištu. Kasnije, tek negde 73. četvrte godine, podelilo se pozorište na Beogradsko dramsko i na pozorište na Terazijama i radila sam u oba dve kuće. Ovde su većinom bile muzičke predstave, a dramske su bile na Crvenom krstu. I kocka je bačena. Gotovo sudbonosni naziv prve predstave za početak karijere. Te 67. godine rad na predstavi sa rediteljem Milanom Barićem i scenografom Zoranom Ristićem zakotrljao je njenu karijeru. Znam samo da sam bila jako uzbuđena i da sam se maltene posle predstave osjećala potpuno izgubljeno. Jer kad imate tako jedan veliki napor, iznenadan i tako odgovornost obući neke ljude za scenu prvi put u životu, onda posle toga mi je bilo onako malo teško dok se nisam pribrala. Već druga predstava, treća i one dalje su bile mnogo drugačije. Znanje stečeno na fakultetu upotpunila je asistirajući kod kostimografa Danke Pavlović i Ane Nestorović. Spremno je ušla u mjuzikl kao zahtevnu formu, stasavajući istovremeno sa mladom generacijom glumaca. Mi smo izgleda počeli negde otprilike u periodu naše mladosti, tako da smo nekako, verovatno su i najsvežije uspomene, upravo i najlepše uspomene iz tog perioda. I lepo je početi, na primjer, ceo ovaj razgovor i priču o Milanki sa tim, sa našim prvim susretom koji se desio na ovoj, ne bi rekao na ovoj sceni, u ovom prostoru, jer pozorište na Terazijama nije bilo uvek ovako glamurozno kako sad izgleda, hvala Bogu, ali je u to vreme, to je bila predstava, naša prva predstava je bila Moj dečko, Sandy Wilsona, predstava koja se i danas pamti, jedna od onako glamuroznijih predstava našeg pozorišta, gde smo nekako jedna cela mlada generacija krenula i da se bavi mjuziklom. To sam radila sa gospođo Sojom Jovanović, to je jedna genijalna rediteljka, ali jako zanimljiva. Ona je toliko bila inventivna. Imala je jedan svoj manir da još uvek režira i na samoj premijeri. Inače, za tu predstavu, kao i za ovog Majstora Smora, je vezana moja ta saradnja ne samo u smislu kostimografa sa Tanjom Bošković i sa Danicu Maksimović. One su tad bile mlade devojke, pune entuzijazma, divno su izgledale na sceni, divno su igrale. Talentovane dve osobe koje su po celu noć sa mnom
vezle svoje kostime u krojačnici sa štambukom. Svi se raziđu, nas troje ostanemo i do ujutru to vezemo i tad je počelo to neko prijateljstvo između nas. Ovo što vidite ovde, a to želim da predstavim, je poklon koji sam dobila 84. godine. Buca nam je, ja mislim svima, poklonila po jedan crtež ili skicu, što će uvek biti sa vama, da vas uteši, da vas smiri, da vas obraduje, razveseli kad treba. To je Pjereta. U mom dečku koju smo radili zajedno, bila sam jako srećna. Meni sam bila lepa, a direktno je kriva Buca. Ona tako kako nas je napravila u tom komadu, tako se i stvorila ekipa, odnosno četvoročlana banda, kako su nas kasnije zvali. Prosto istomišljenika, obožavalaca onoga što radimo. Ovo je jedan žanr koji nije jednostavan, podrazumeva 100 ljudi zaista na svakoj predstavi. E, Buca je umela to, da nas sve nekako sašije, poveže i da budemo srećni i zadovoljni. Prvi put kad sam video Milanku Berberović, prosto mi je strašno da kažem tu godinu, 79. Ona je bila već afirmisani kostimograf u Beogradskom dramskom pozorištu, stalni kostimograf. I kada sam na moju veliku sreću dobio poziv da radim prošlog leta u Čulimsku Ampilova, rekli su sve možeš da biraš saradnike sem kostimografa, to će biti Milanka Berberović. Nisam imao nikakve primedbe. Ona će doći na prvu probu, saslušati eksplikaciju i posle 7 dana želi prvi sastanak, što je mala inverzija u saradnji kostimografa i scenografa. Prva proba, prvi put sam i video Milanku, zaljubio se na prvi pogled, normalno. Vrlo kratko smo se upoznali, ona je bila distancirana, klimnula je glavom jednom, dva put dok sam direktno njoj govorio nešto oko kostimu, funkciji, likovnosti, sad da vas ne zamaram. Posle 7 dana je Buca donela skice kostima. A što je najstrašnije, nisam imao nikakvu primedbu. Kaže, ja sam onda prevazišao to novo poznanstvo i pitao je otkud je to da tačno pogodi moj misao. Pa kaže, bila sam na eksplikaciji. To je prvo sećanje na Bucu. U obnovljenoj Lastradi na Terazijama 2009. godine, poput iskusnog scenografa, rekvizitom je napravila ilustraciju za kraj predstave. To je nešto što je bilo potpuno protiv svega što sam radio u predstavi, ali toliko fascinantno, toliko samo po sebi jedan estetski doživljaj da je to ostalo i to je naravno izazivalo frenetične i ovacije na kraju predstave. To sam radila sa Slovenkom Saletovićem. Inače, ja sam sa njim oko 30 predstava uradila za moju karijeru kostimografsku. Isto smo razmišljali, mnoge stvari smo bili u stanju da menjamo pred samu generalno, ako smo shvatili da imamo neko bolje rešenje. Dešavanje iza scene su malo pozorište scenografa, kostimografa, reditelja, krojača, obućara. Priče i anegdote nastale u radionicama ili na probama, život su pozorišta, duh jednog malog, zasebnog kraljevstva. Druga saradnja, smrt jednog anarhiste Darija Foa, isto u Beogradskom dramskom, Đuza Stojković je igrao glavnu ulogu. Potpuno, kako kažu, iskrivljeno saradljiv sa znanjem teksta. To je već čuvena anegdota o Đuzi koji pita reditelja, hoćeš ti mali još nešto da štrihuješ? Nećeš. Na sledećoj probi zna ceo tekst na pamet svojih partnera. Dva dana pred generalnu probu oblači Đuza svoje cuk cipele, baš rađene za tu predstavu, jer ima neka stilska odrednica. Odigra lepo celu probu i dolazi sutra na prvu generalnu. I na jedan put cika, vriska, užas, reditelj. Ja trčim u garderobu, Đuza drži u ruci cipelu i hoće da me gađa s tom cipelom. Ali zaista,
ja nešto, nemoj ti meni Đuza, kažite mi vi, meni da napravite broj manje, da se ja mučim posle tolikih godina, a majstor Dane, sećam se imena, obućar, koji nije bio majstor, nego vera majstor, meni namiguje. Đuza uzme one cipele, ne gađa mene, nego gađa vrata i izađe. Ja kažem, majstor Dane, dajte, ali može to da se raširi? Kaže, on već je rašireno. Čemu se radi? Sutra ujutru Đuza oblače cipele koje nisu dotaknute i kaže, e, tako se poštuje glumac. Kako delo ne čini čoveka, tako ni kostim ne čini glumca, ali mu odeva dušu i pomaže da pronađe junaka koga igra u sebi. Ili, kako to kaže glumac Zoran Rankić, naša Buca jeste umetnik koji nas s ljubavlju odeva i sa smeškom skida, kako ne bismo bili pogrešno goli. Ja nisam toliko zahtevan što se tiče kostima. Nekako ja sam uvek u životu šta mi daju, ja to ako me ne steže, meni je to sasvim odgovaralo. Kostim je sastavni deo glumčevog bića i uloge. Tu su kostimografi, ta veština kojom oni mogu da prilagode taj kostim koji je da li je istorijski, da li je savremeni, ali u svakom slučaju to je nešto što našem liku daje u stvari neko prilagođenje. Buca je umela da nas na jedan način vaspita. Nikada u životu nisam sela u kostimu, sem na sceni, kad mizansen to zahteva. Morate poštovati taj najfiniji rad. Morate poštovati talenat. To smo od Buce umeli da naučimo. Morate poštovati njen dar. I ne odnositi se prema kostimu kao da je dnevna garderoba. Jer nije. Ona je umetničko delo koje mi nosimo. To je velika privilegija. Zamislite stotine potpisanih, ali talentom potpisanih haljina koje smo mi nosile na ovoj i na drugim scenama, znate. To je nešto veoma posebno. Iznenađenja, pa i ona neprijatna, uz strepnju iznedre novu kreativnost. Tako su kneginje Čardaša umesto u haljinama raskošnih boja umalo izašle na scenu u jednobojnim haljinama. E, za kneginju Čardaša smo negde dali nekome da nam šije čitav jedan deo za igrajući ansambl. Kostimi su stigli. Pred sam početak drugog čina oni su bili samo u osnovi. Znači, suknje, bluze, samo su bile flah, bez ikakvih ukrasa, bez ičega, a to je bila mađarska ciganska igra. Možete misliti kako je to izgledalo. Mi smo svi bili zgranuti, ovi nisu stigli da urade, nisu stavili ni jedan končić više, ni jednu bortnicu, ništa. Sve je to bilo samo flah. Ja sam ušla u garderobu, samo što nisam plakala i rekla sam, deco, šta god imate, cveće, marame, šta god imate od nakita, stavite na sebe, molim vas, perle, šta god imate, jel tako, izaći za mađarsku igru, mislim, nema smisla. Kad su oni izašli na scenu, dobili su aplauz na otvorenoj sceni. Oni su jedne druge tako obukli, nakitili, da je to samo se šarenilo i lepršalo oko njih i neke trake i čuda, sve što su imali. Tako da kad su me oduševili tako kako su izgledali, ja sam rekla, pa onda tako stalno radite, šta da radimo, sad više i ne vredi vraćati te kostime da se ponovo šiju. Iako vrsni reditelji Dejan Mijač, Egon Savin, Svetozar Rapajić i drugi sa kojima je sarađivala, imali su uporište u svojim saradnicima, u Milanki Berberović. A ona u scenografima sa kojima je volela da radi. Tu su Velizar Srbljanović, Mileta Leskovac, Geroslav Zarić i drugi. Taj zajednički rad donosi dobru predstavu. Za jednu takvu, Milanka Berberović je dobila nagradu za najbolju kostimografiju na Danima komedije u Jagodini. Ona je rešila moju najbolju predstavu. To je ženitba Gogolja u Narodnom pozorištu, koja je pokupila, ja više ne mogu da nabrojim koliko nagrada i kao predstava, i ja lično sam to dobio stupicu, najveću rediteljsku nagradu koja postoji.
Milanka Berberović na Gogolju, koji je ikona ruskog realizma, je rekla: Sale, ajde da napravimo od njih životinje. Ja sam pao u nesvest, tri dana bio u nesvest, onda kad sam polako počeo da dolazim sebi, počeo sam čitam ponovo ženidbu. I na zaprepašćenje mojih mnogih, baš tako da kažem, drugarica sa katedre za ruski jezik na Filološkom fakultetu, ja sam počeo da tvrdim da je Gogolj otac nadrealizma. I to sam dokazao tom predstavom sa celim ansamblom. A to je čisto bila Milankina ideja, jer to prebacivanje karaktera do kraja u organiku životinjsku, po karakterima, po htenjima, je potpuno i komedijski i dramatuški, kako god hoćete. Ja sam tad čuo na probi Gogolja kako kaže, e tako se radi. Početak rada svakog kostimografa su skice. Kao sastavni deo pozorišta, one doživljavaju novu formu i privlače pažnju slikarskom oku i podjednako likovnoj i pozorišnoj kritici. Da moje skice ne budu samo radne skice za radionice, nego da to budu umetnički projekti koji mogu da opstanu sami za sebe kao prava umetnička dela. Pa sam, ako nisam stizala pre premijere da napravim takvu vrstu skica, ja sam to radila posle, inspirišući se onim što sam uradila na sceni. Njene skice već sugerišu predstavu i kada je radila sa velikim rediteljima i sa uslovno rečeno malim u Zabiti provincije, ona slika sa istim autoritetom i slobodom. Kamo sreće da su njene predstave imale duh njenih slika, kao što je sreća da su neke prave predstave imale njene kostime. Beleška je Jovana Ćirilova u monografiji Milanke Berberović. Anegdota u životu ima puno, ali ja bih pre sećanje na jedan trenutak kad je upravo Milanka imala svoju izložbu u nekoj od galerija tamo svojih skica i kostima, koja je za otvaranje napravo pozvala Tanju i mene i mi smo upravo iz dečka, iz njenog kostima, odplesali i otvorili smo to njeno veče. I tako da mislim da je to jedan događaj bio i koji se i tada pamtio i dosta se pisalo o tome i nekako ta njena priča je tu negde zaokružena. Kada se podignu zavese, događaj počinje. Publika je izmeštena iz vremena, oplemenjena muzikom, koloritom, događajima, nedoumicama i pitanjima jednog vremena. Premijera je poseban događaj u pozorišnom životu, koji buja do poslednjeg izlaska glumca na scenu, do poslednjeg aplauza. Pozorište je svugde, a to svedoči i priča mog vrlog saradnika i prijatelja gospodina Marenića, od koga sam ja za pozorište bila, koji je prosto o pozorištu meni rekao mnogo više nego što je bilo ko drugi uspeo da mi kaže. Radila sam sa njim Puč, prihvatila sam da mu asistiram, iako sam tad već 10 godina radila kao kostimograf, prosto da izvedem te njegove kostime, jer je on radio na scenografiji. Kad je sve bilo gotovo, kostimi su bili vrlo zanimljivi. To je bio naš srednji vek koji on na neki način stilizovao. Radio je u jednom materijalu jako zanimljivo. I svi ukrasi su bili u stvari razne vrste i boje dugmića. Umesto nakita, umesto perli, umesto bisera, bili su ušiveni dugmići. Mene je jako zainteresovali na skicama i mislim da sam mu izvela onako tačno kako je on želao. Međutim, pred premijeru, on je ušao u garderobu, tu su bile garderoberke, on je rekao šta je ovo, na što ovo liči, ovo ništa ne valja, vraćajte u krojačnicu. Svi su se zaprepastili, kako sad pred premijeru da vraćaju kostime, šta im fali. Ja kažem, pa Vlado, u čemu je problem? Kaže, nema problema, ali mora da se osjeti u pozorištu da je premijera iza zavese. Nije samo premijera na sceni, premijera je u celom pozorištu. Kao što kaže Miloš Latinović, predstava je izlazak na svetlost. To je društveni događaj. Sve ostalo je teatar. Odjeknule su i premijere i sva kasnije izvođenja Aide, Nabuka, Trubadura.
Kostime za Verdijevu operu Atila kritika je ocenila kao najuspelije momente vizuelnog dela. Atila je prva moja velika predstava muzička sa Dejanom Miladinovićem, ali sam ja sa njim radila neke manje projekte i ranije. Međutim, Atila je vrlo zahtevna predstava bila. Ja to uvek ponavljam, već verovatno i svi znaju, da nikad veću predstavu u životu nisam radila, jer je bilo oko 420-30 kostima. I prvi put u životu tad sam radila sa velikim timom koji je obsluživao predstavu, jer obično sam imala asistenta ili dva ako je veća predstava, ali ovde sam za svaki segment kostima imala drugog asistenta za obuću, za nakit, za kape, za neke druge detalje, za kostimsku rekvizitu. Znači, jako puno ljudi oko mene je radilo na toj predstavi. Projekat je zahtevao jednu posebnu stilizaciju. Kostim za tu predstavu bio jedan od najboljih mojih projekata koje sam u životu radila. Na novoj sceni pozorišta Madlenijanum sa istim rediteljem uradila je pomalo novu, savremenu operu Madame Butterfly, koja je i na njenim skicama klasična, ali ipak drugačija. Neodvojivi su svi segmenti njene karijere. Iako na nagovor profesora Pavla Vasića odlazi na Fakultet primenjenih umetnosti, čiji je i dekan kasnije, ne odlazi iz pozorišta. Radi sa mladim, kreativnim, darovitim ljudima, onako kako su profesori Zora Živadinović, Davidović, Pavle Vasić i drugi čuveni profesori radili na katedri za scenski kostim. Ja sam imala veliku sreću da završim kod profesorke Milanke Berberović i smatram da je ona jedan veliki umetnik, jedan veliki čovek i veliki prijatelj svakog svog studenta, mada i svake osobe s kojom je ona sarađivala ili bila u nekom kontaktu. I ona je nama utkala stvarno jednu ljubav veliku prema pozorištu, prema radu. Ja sam počela relativno brzo posle studija da radim neke predstave i nekako sam se zatekla u Narodnom pozorištu na asistiranju starijoj koleginici Ljiljani Orlić. Posle izvesnog vremena smo se, profesorka i ja, srele na jednom projektu koji se je bio Ukročena goropad, koji je ona radila ovde, jedna drama. I tu smo sarađivali. Ja sam joj bila asistent i bila sam veoma ponosna što sam mogla da učestvujem sa njom na izradi takve jedne predstave. Sama asistiranje profesorke Berberović me je naučilo mnogo. Prvenstveno, koliko je važan timski rad i organizacija, što je meni veoma pomoglo kasnije u radu na filmskim projektima, da bez bojazni i smelo ulazim u te projekte i da budem sigurna da ću ja to dobro uraditi i kako treba, jer je na filmu naravno svaki minut važan. Zahvalna sam joj što me naučila koliko je važnost realizacije scenskog kostima od ideje do crteža, linijskih skica, znači tehničkih skica do same realizacije kostima. U tim cikličnim krugovima menjaju se pozicije prvog kostimografa, profesora, asistenta, a sve zarad dobrog kostima i sticanja znanja i veština. Ja sam, radeći sa profesorkom, naučila mnogo, a onda sam, kada sam počela ja svoje veće projekte da radim, često se konsultovala sa njom, više kao da razradim neku ideju, da mi da neki savet, da nešto. I onda smo se nekako sticajem okolnosti našli možda i u suprotnim ulogama, da je ona dolazila da meni pomaže, tako reći da asistira. Prava je avantura odlazak u kupovinu materijala. Ne samo zbog ograničenog budžeta, već i vizije kostima koje kostimograf već ima u skicama. A potom taj brižljivo odabrani materijal odlazi u krojačnicu, gde doživljava transformaciju, dobija patinu, boju, falte, ukrase. Meni je njen komentar uvek bio važan. Šešire i ta oglavlja sam radila i u saradnji sa njom i na njenim predstavama i možda sam, ajde tako da se prisetim, i počela da se bavim tim delom kostimografskog zadatka kroz njene predstave. A kritika je uvek dobro došla. Ono što je mene vezalo za taj posao, što
sam ja uvek imala potrebu da rukama nešto stvaram. Kao gostujući profesor sarađuje na Univerzitetu umetnosti u Americi i realizuje izložbu Magija scenskog kostima u Vašingtonu i kostimografske slike i metamorfoze u Bloomingtonu. Nakon studija profesorka je već imala saradnju s Američkim univerzitetom u Bloomingtonu, to je veliki kampus i univerzitet umetnosti, i sa koleginicom Ivanom Veljović, profesorkom Beberović, izlagala sam i ja svoje radove. Jedan od mojih radova je recimo i ostavljen za muzej, samog univerziteta. Tako da sam i veoma zahvalna i na tom. Da, mi smo imali jako dobru saradnju sa dekanom, profesorom sa akademije, sa Univerziteta umetnosti u Bloomingtonu, to je profesor Leon Browner. On je inicirao i takođe i da mi i priradimo tu izložbu, jer je bio očaran našim radovima, uopšte radovima naših i studenata sa Fakulteta primenjenih umetnosti. Kao rezultat traganja za novim inspiracijama nastala je i modna linija Zlatne niti Srbije, a potom i stilizovani srednjovekovni scenski kostim Jefimine Zlatne niti. Sva iskustva i saznanja o struci i značaju kostima i kostimografa našla su se u knjizi Milanke Berberović Scenski kostim, traganje. Prilozi studenata, tada već ostvarenih kostimografa, deo su te jedinstvene publikacije, a deo su i velike izložbe s povodom u Palati Madlena u Beogradu. Izložba je osmišljena kao desetak samostalnih izložbenih postavki. Scenografske i kostimografske slike, kao i realizovani kostimi i delovi dekora, podsjećaju na predstave za koje su stvarani. Sadrže osobeni stil autora i karaktere likova, a u ovom izložbenom prostoru funkcionišu kao samostalna umetnička dela. Nemoguće je dugu karijeru i pozorišni život smestiti u kratak omaž, ali samo nagoveštaj može biti gotovo 200 kostimografija, 20 samostalnih izložbi, 170 zajedničkih. Pređeni put od antičke Grčke i starog Egipta do savremenog doba, na kome je ovenčana izuzetnim nagradama za kostim, nagradama za doprinos umetnosti, zvanjem profesora emeritusa, nagradom za životno delo. U gorde materijale utkala je meka sećanja, a profesionalne staze obojila znanjem, smelošću i radom. Meni je uvek pozorište bilo život, ne kuća u kojoj treba raditi i završiti neki posao. To je ceo moj život bio. Iako sam, hvala Bogu, imala i porodicu i decu. Ona ne može da se zadrži samo na svom kostimografskom delu. Ona je nekako uvek imala širinu. Imala je organizacione sposobnosti. To je u stvari sastavni deo i njene profesije. Ali mislim da je s te strane umela da dovede svoj posao do vrha. Koji biste Šeši ili sebi napravili, a koji profesorki? Pa profesorki... Profesorki bi napravila neki kloš šešir. Šta to znači? To je šešir iz 20. godina 20. veka. A sebi... Pa eto, opet neka bude kloš, pa da zajedno odemo na neku večer. Da uđemo u neki zajednički prostor.